odajama Grand produkcije otpočelo je snimanje druge sezone emisije Neki novi klinci. Dok su se grandiozni mališani pripremali da daju sve od sebe kako bi zablistali na sceni, članovi stručnog žirija bili su entuzijastični uoči ponovnog druženja, te su jedva dočekali početak nove sezone. Odmah na početku su nam otkrili kakve kriterijume će primenjivati. To je stvarno za mene stresno jer moraju neka deca da ispadnu. Ja to doživljavam mnogo emotivno, ali opet s druge strane, u pravu su bili ovi svi članovi žirija kad su nama pričali nije smak sveta, nije to zadnja šansa, čak neki pevači koji su ispali. Eto, ja sam ta koja prvi put nije prošla u Zvezde Granda i ko zna zašto je to dobro. Drugi put sam prošla i evo. Napravila stvarno prezadovoljna sam kako karijeru sam napravila. Ja ću se truditi da maksimalno budem korektan kao i do sad i da eto, u nekoj najblažoj formi saopštim klincima svoje mišljenje o njihovom pevanju. Nije ovo samo izaći na scenu dobro otpevati, treba da viš kompletno dete, znači kako je vaspitano, kako priča, kako se ponaša, kako je u druženju s drugom decom, sve mi to gledamo. Super osjećaj i nadam se da ću biti podrška klincima i da ću im nekako, da ću ih inspirisat sa svojim komentarima. Ne bih volio da budem nešto pretežno strog jer volim djecu i ne. A odmah da kažemo šta je bitno, to je da sam gostujući član, znači nisam stalni i to je super. Znači ovako da dođem da pripomognem ekipi, neku svežinu malo da donesem, nadam se, tu sam, ali onako ne bih voljela da sam u stalnoj ulozi. Od nove sezone novitet je još grandioznija scenografija. Ana Sević i Milan Mitrović marljivo su se pripremali za voditeljski deo posla, a saznali smo i da su na svakom koraku tokom leta dobijali pohvale za svoj rad. Mislim da sad veću euforiju imamo nego prošle godine, jer znamo kakva je bila prošla sezona i koliki je uspeh postignut u prošloj i onda sada kada sve to znamo, naravno nastojimo da budemo još bolji. Bukvalno prilaze ljudi, mnogo su dobri kad kreće nova sezona, evo u toku zadnjih mesec dana sigurno mi je 10 ljudi prišlo i pitalo me i evo ljudi kreće uskoro, strpite se još malo. Posle tebe moj fitilj, za dva je broja manji. Ivana Selakov nam je poverila da sa decom treba pažljivo postupati i sa razumevanjem im saopštiti sve prednosti i mane. Pravno uvek se biraju reči, deca ne shvataju baš sve stručne izraze i treba nekako rečnik prilagoditi njima. Ono što oni shvataju, reći im uglavnom sve komplimente, sve dobre stvari, one neke loše možda neke prećutati, neke reći, naći taj balans. Nisam za da treba reći super si, a on recimo nije bio dobar. Treba mu skrenuti pažnju da nije bio dobar, treba mu reći u čemu nije bio dobar. Bilo je suza kada ne prođe u sledeći krug, što je normalno i mora se desiti, bilo je puno suza, ali nekako oni se isplaču, to su deca, njih to prođe i evo, prijave se ponovo, znači da im je bilo ludo i nezaboravno. Ivana uglavnom uspeva da se iskontroliše i ne pušta suzu tako lako, ali kada zaplače, to joj uvek govori bitnu stvar. Kada dete izazove u meni neku emociju, znam da će biti jednog dana velika zvezda. Kada onako mi nešto zaigra i kada me natera ili na suze ili kada mi nešto se desi u organizmu, znam da će jednog dana biti njega pevač. Za razliku od Ivane, čini se da Jelena Kostov neće skrivati suze. Od kada je u blagoslovenom stanju, pevačica ne može da kontroliše emocije. Ja sad ne znam kako ću ovo preživeti, zato što sam prvo nenormalno koliko sam emotivna. Bože ljudi, pa to nije normalno. Ko šta radi, meni samo suze idu i kad je nešto lepo u pitanju, ružno, verujte mi, stvarno se ne foliram, prestala sam i da čitam novine i... Desi se ljubav, veliki grad, metropola! Dok su se članovi žirija dogovarali o novim pravilima žiriranja, Rada Manojlović bila je sama svoj majstor u šminkernici. Uzela sam kičicu, uzela sam vodene bojice, na ovom pacu na vodene bojice u škole. Šta ću ja ovde da smućkam? I sad zbog tebe što me tu sad zbunjaš tim pitanjima, ima da izađem kao stražilo brdanu decu, ima da se zbune i ovako. Budući da su već duže vreme u emotivnoj vezi, pitali smo Radu da li je posavetovala Harisa kako da se ophodi u emisiji. Jesam, da bude spontan i da se posvađamo u emisiji, da bi to bilo gledano. Pa ja mislim da će biti super, valjda se ne posvađamo. Ča bolnica, kad me pogleda, poludim.
S obzirom na to da poznajemo Harisa, nismo mogli da zamislimo kako bi izgledala spomenuta svađa, jer je on vrlo miran za razliku od Rade. On je finiji čak i od mene. Zamenite voditeljku, zato što ona rekla upravo za mene u milionskom, pred milionskim auditorijom, u etar je otišla sa Neđe Volica. Ja sam. Primetili smo da je Rada pomno posmatrala Kostovku, te nismo mogli a da je ne upitamo da li joj je proradio majčinski instinkt. Osećam u sebi to. Pa počela sam sve više da ovako da se raznežujem kad idem trudnice. Ne znam šta bi to moglo da znači. Rodiću ti sina. Ne znamo šta bi moglo da znači, ali smo Radine reči svakako preneli Harisu i upitali ga da li je on spreman da se ostvari kao roditelj. A dobro, mislim da je još rano. Evo, prvo da ovaj žiriramo, pa ćemo onda posle da razmišljamo o sobstvenoj djeci. Pa ja još nigdje ne žurim, iskreno, da vam budem iskren, na prvo mjesto je karijera, ali nikad se ne zna u životu, sve je nepredvidivo. Kad je čovjek nekako ostvaren i sretan i zadovoljan i ljubav, bolje funkcioniše. Dok rumba ljulja nas, pevamo na sam glas. Dok Haris karijeru stavlja na prvo mesto, Rada ističe da je svesna biološkog sata, ali da će sačekati dok se sve kockice za materinstvo ne poklope. Da sam, otkud znam, možda po godinama i spremna, a opet po nekom ludilu, kao što vidiš, opet su krenula ta snimanja, opet stalno nastupi u realnom životu, to je trenutno opet neizvodljivo. Ali svakako da će za to, da ću biti mnogo srećna, zavidim Kostovki na tome što je uspjela da se izorganizuje. Pričam, nekome život majka, nekome mačka. Da s drugom ti je bolji trip, demantujem. Iako obožava decu i druženje sa klincima, Milica Pavlović sebe trenutno ne vidi u ulozi majke. Ne za sada, ali kad vidim jecu ovako lepo slatku, kako se s domačićem lepim, onda kažem jao, ja ću ovako jednog dana. Hiljadu razloga ima za ne, a nama najbolje godine. Dok pažljivo prati izvedbe grandioznih mališana, Bane Mujićević razmišlja kako bi se postavio kada bi njegova deca poželjela da budu deo takmičenja. Ja sam tu da podržim koliko mogu i da pomognem koliko je u moje moći. A kakav će biti njihov izbor, to ćemo vidjeti, zaista, na to ne mogu da utječem. Mamina sam i tatina, mladost i lepota. Ana Sević i Darko Lazić ponekad na snimanja dovode i ćerkicu Lorenu, koja već sada pokazuje interesovanje za scenu. Pa da, dovodili smo je mi na klince prošle godine, ali sad je nekako scena i mnogo veća i zidovi i svašta na Zvezdama Granda. A obožava Acu Lukasa i kad ga videla uživo, onako je bila šokirana, kao, on postoji. uživo, u tome mislim, nije ni čudo. Krv nije voda svakako. Milan Mitrović nam je poverio da ima zdravstvene probleme, pa su mu posavetovali da se drži podalje od mališana kako ih ne bi zarazio. Samo Sevku. Šalim se, i ona nešto kuka da je ona bolešnja, da li je neki virus, da li je nešto. Ja sam jedva glas donekle povratio, čak sam jednu svirku morao među vremenu da otkažem, ali klince nisam mogao da otkažem, jer sam jedva čekao stvarno i bit će vrhunski. Ja imam problem sa sinusom, ali to imam cijele godine, to više ne obraćam pažnju. On je bolestan, da. Zato ćemo ga skloniti u backstage. Dok se pripremao za emisiju u backstage-u, Milan nije skidao tamne naočare, pa smo se zapitali zbog čega. Ovo je samo privremena varijanta dok se ne probudim potpuno. Ja sam imao burnu noć, nisam imao moć da uspavam bebu, koju malo muče zubići, pa smo onda, znaš, ustaje na svaka dva sata, malo se poigramo, pa se vratimo i tako. Ali naočare, mislim, nisam strašan. Ok, na dobrom sam putu. Iako je bila preumorna od poslovnih obaveza, Milica Pavlović se potrudila da bude na nivou zadatka, ali smo je pitali da li će biti strožija sada prema takmičarima. Okej, mislim da sam se i prošlog puta lepo pokazala isto kada sam bila gost. Baš kada mi nešto zasmeta, tada kažem, prosto želim da ih usmerim. Uglavnom to bude nešto oko scenskog nastupa, a ovako kada neko peva savršeno, tu smo da kažemo, kada peva dobro takođe, svi smo mi prošli kroz to isto i zato mislim da je tek neka onako veća draška da ih baš mi ocenjujemo. Dobrodošao među više, tu nama pisao.
Još umornije od Milice bila je Ivana Selakov, kojoj je neophodno psihičko i klimatsko prilagođavanje nakon jednomesečnog odmora na egzotičnim destinacijama. Pa osim što sam imala 9 letova avionskih i što sam putovala, nekih 20-ak sati, onda sam, čim sam sletela, sela u kola i vozila do Linca. To je još nekih 10 sati, znači 30 sati i imala nastup. Svi članovi žirija sa divljenjem su gledali Jelenu Kostov, koja je nedavno ušla u peti mesec, te joj se sada stomak i tekako primećuje. Konačno, da. Malo, ali počeo je da raste. Da me više ne prozivaju tamo na Instagramu, bože gospode, čime se ljudi bave, u šoku sam. Nisam razmožena trudnica koju sad svi treba da udovoljavaju i da sad svi obliče oko mene, nego jednostavno ja se prilagođavam okolini i stvarno niko, ni prve tri meseca nije primetio da je meni bilo baš toliko mnogo muka. Zgodna trudnica ističe da je ne brine ako u trudnoći bude dobila nekoliko kilograma. Ja bih volila da vidim kako bi ja izgledala onako malo, baš punačka. Jer sam ceo život mršava, znaš. Mislim, ja mogu sad, mislim sam jednom i vama rekla da mogu sad ladno da uđem u stvari koje sam nosila tipa 7. i 8. razred, znaš. Kakva atmosfera je bila na snimanju? U kakvom svetlu su se predstavili mališani? I na koji način su glasali članovi stručnog žirija? Saznaćete u prvoj emisiji druge sezone takmičenja Neki novi klinci, koja startuje uskoro na Prvoj srpskoj televiziji.